Baby, can you move it on the rhythm so we can get with and turn around and get us a rock and roll round? I pozdrav svim ljudi, dobrodošli još jednu novu epizodu. I ljudi moji, danas ćemo igrati survival na Pika serveru. Znači, nisam snimao survival, ko zna kad. Ja mislim da nisam uopšte snimao survival. Ja sam snimio sam sad, juče snimio sam, ali kad sam izbacio klip, znači samo mi je bio intro upaljen, a ovo mi je sve bilo mrak. Kako kažem, mrak, crno mi je sve bilo. I što ću ja izbrišem klip, napravim novi, sad, evo, ovaj, što gledate, taj će da bude. Pošto ne znam sva što je bilo, ja mislim da je bio neki problem. Samo da mi se ne desi sve, samo da mi se ne desi isto s ovim videom. Znači sad, što sam mislio, pošto u taj klip koji sam snimao, snimili smo neke 20 minuta, neke i 30, manje. I došli smo ovdje na severni pol, mislim gdje je sneg. I mislio sam da odemo u prašum ili negdje na negdje drugo, pošto ovdje stvarno ne volim da po snegu. Ne prija mi, kao što bi neko rekao, ne prija mi. Pa sad idemo da tražimo prašume. Ako hoće neko da igra na ovaj server, imat će link u opisu, mislim IP. I da, 212 viewova smo prešli, to je stvarno dobro, hvala vam ljudi. Sad čekam 1000 view, na 1000 view ćemo da snimamo sat vremena, ne, snimat ćemo live, ja i ovaj drug. Nije mogao sa mnom da snima zato što otišao na neki put, ne znam nija što je rekao. Uglavnom nije mogao. I pa sam ja rekao sam ću da napravim klip. Proživljavanje. A sljedeći klip će da bude vjerovatno Hunger Games ili nešto to što mi umijemo da snimamo. Dobro, znači kad dođemo na drugo mjesto, vraćamo se u klip. Ok ljudi, znači hodao sam, plivao sam, priplivao sam sve živo i ništa nisam uspio naći. Našao sam ovo, ali svuđe je snijeg. Znači nema mjesta gdje nisam... Fuck. Zašto ima ovako mnogo creepera, šta je? Ne. Zašto ima ovako mnogo creepera? Znači bio sam... sat vremena sam tražio mjesto i nigdje ga nisam mogao naći, pa sam rekao ovdje ću. Ne smeta mi ovdje. Ovdje vidio sam šumarak jedan, šumu crvenu, pa sam mislio tamo da napravim kuću i da stavim. Ovdje je već neko bio, ali ne da mi se više ići, znači prešao sam 20 minuta, 30 neke, nigdje, svugdje je bilo snijeg. Evo i ove kule su našao što. Pa ću ovdje neđe da napravim ali prvo moram da nemam ni loptu, nema veze. Neka mi ne daje ništa. Prvo ću da napravim kuću, treba mi drva i to sam drva. Prvo ću jednu malu kuću dok skupim resurse. Dok skupim, majte mi to. Kako sam ja skroman. Sad treba mi jedan crafting table i idemo da napravimo... ja nemam više vuda. Svaka nemam vuda. A treba će mi. Znači sad ću ovo da postavim ovdje. Jedan crafting table da napravim i da stavim. Ovaj double crafting table. Meni se izgasi. Ja igram, izgasi mi se Minecraft, ja rekao,
crče kompjuter. Ja ne izađem iz Minecrafta sam. Kako me okinuo. 250 biti, fuck with you. Jel da me biti, fuck with you. Znači, vraćamo se na naš survivor. Šta je ovo? Stalno mi izlazi kad se vratim na ono mjesto gdje sam bio. Ako mi sad izađe... Aj, ne mora izađeš, dobro, nije ideš. Šta? Aha, nešto kao moj dom, tipa... Neka se zove Vexus CG. Dobro, ovo mi ništa ne treba. Youtuberi. Slime. Dobro, claimovao sam ovo. Samo da vidim droplo mi je. What the fuck, znači... Dovde. Gdje imam ovuda. Ovo mi je dovde. Ovuda. Aha, čekaj. Ja, fuck, moram ja da claimam. Ajde to. Nice, sad vrata da napravim. Vrata da mi niko ne može uđe. Tako. I sad sve ovo da postavim ovdje. Neki bug mi se desilo, ne znam nijem što je bilo. Gasio mi server. Nego nema veze, znači što mi treba. Ništa mi dalje ne treba. Ovo ću da stavim ovdje. What the fuck? Diamond sword! Fuck! Diamond sword sam mogao dobiti. Čekaj, šta? Šta dobije sat, je? Šta znam koliko je sat? Čekaj, ja imam strilu. Aj nešto dobro, aj nešto dobro. A, to staklo. Ajmo dalje. Uff, aj nešto dobro, aj nešto dobro. Aj diamond, to, nice, diamond sword. Aj sad nešto dobro, aj diamond chestplate, diamond chestplate. Može. Ja, ovo, ništa. Znači, idemo, ne bi želio ovo da izgubim, neka mi ovdje. Sad ću ja da napravim znak za svaki slučaj ako nešto bude. Dobro, ne radi on se, idem da skupljam resursi, pošto mi trebaju kamenje. Uzet ću uđite. Hvala. Trebaju mi kamenje, znači sve mi treba. Okej, dobro, imam mjesto, znam da neću umrijeti gladi. Ajde, počet ću da kopam, ali... Evo da ubijamo skeleton. Počet ću da kopam. Ok, evo skupio sam dosta, ajmo na uglje da skupim. A i uglje mi je dosta, ne znam što ću više. Znači gdje ovaj dođe već. Ajde idemo. Znači, one up.
ovo da pokrenem da se ne vidi da je neko bio. I sad idemo kuću, gladan sam, znači od noći do jutra smo bili. Znači, gladan sam, sad ću ja tu da jedem. Da jedem, tako, sad da napravim pećenicu. Treba mi šećer i lopata. Do tad ja ću da upgradeam kuću, to jest da proširit ću je. Ja nema šećer. Mislim ne znam kako ću. U stvari neću, čekat ću. Znači ovdje mi do ovoga urađe. Do ovdje. Znači tu. Do tu. Znači ja ću da savršim. Evo još. I to, nice. Znači ja ću ovo da srušim da bi mogao da produžim. Pošto mi treba velika baza. Da srušim ovo. Ok, nice, evo ga. I to ćemo već da uradim kako bude trebalo. Sad iron je napravljen. Šekira i to. Sad da srusim ono, kada dijete sam počeo da pričam, da srušim ovo drvo, pošto pošto mi ne treba. Ok, sad ću da ga izudaram. Ja imam dva. Sad ću ga zasekam. Dobro, ovo će se naći sam. Sad idemo lopata, evo je. Ovdje. Tako. Sad ćemo ovo kamenjem. A šta mi baguje? Do servera je nešto zapast. Ajde ćemo da srušimo. Znači ovdje je da ovog bloka tu. Znači da ovog bloka mogu da radim što god hoću. Nice, znači tu tako. Smeta mi ovo drugo. Sad ćemo ga pokidamo. Fuck. Nice. Very nice. Sad ja ne znam koliko ću imat blokova za ovo, ali nadam se da ću imat dovoljno. Šta je? Aha. Znači, ovako. Dobro. Nadam se da imam dovoljno. Ja ću ovako. Tako. Neću imati dovoljno stone, ali možda budem imao dovoljno. Da vidimo ovo. I wood da mi treba. Ma kidat ću drvo, nije problem, wood, nabavit ću wood. Sad samo da kidam drvo. Sad trebam da kidam drvo. Hola. No. Ok, ja mislim da je dovoljno ovako.
I ovo će da sruši, znači ne treba mi ništa. Ok, ljudi, to je bilo to za ovu epizodu, znači... U sljedećoj epizodi ćemo čitavu kuću da završimo. Mislim, ovo što nam je ostalo, pod i krov. A u narednim epizoda ćemo da proširujemo kuću. I ljudi, ako vam se bude svidio klip, ostavite like i ako ste novi i subscribeujte se. I vidimo se do sljedećeg klipova. Imate jedan veliki pozdrav. Baby, can you move it on the